Učesnici elite su danas diskutovali na temu vernosti, a na red su došli Ša i Stanislav Krofak, koji su otkrili kada su u životu i kome bili neverni. Ono što je bilo interesantno jeste priznanje Stanislava da je prevario svoju suprugu, koja mu je kasnije vratila, ali je on prethodno unajmio detektiva. Stanislav je potpuno otvoreno komentarisao kako je uhvatio suprugu u prevari, kao i da su mu dostavljeni svi dokazi u vidu fotografija tadašnje supruge i drugog muškarca. Ja sam živi primjer da se sve u životu vrati. Ja sve nešto čekam da se ta kazna odleži. To je moja karma. Ja svoj maksimum pokazujem ovdje. Dešavaju se neke čudne stvari. Sve nešto smatram da nisam odležao tu svoju kaznu. Ja garantujem da sam drugačiji čovjek od onog što sam bio. Priznao je Ša. Ja sam isto u braku bio neveran, ali mi je vratila. Unajmio sam detektiva, poslao sam joj slike, rekao da je gotovo, pokupio stvari i to je to. Pokušavala je da se vrati, ali kod mene toga nema. Ona je meni prešla, ali to je njen problem. Ja sam rekao da je tako, kad me neko izda, to je kraj. Mislim, video sam te slike i otišao. Taj muškarac mi ništa nije bio kriv, rekao je Stanislav Krofak. Ukućani su se smejali dok je Mio napažljivo slušala detalje koje je Krofak iznosio na temu braka i bivše supruge.